Strahinje i Alem na sceni, Strahinje iz Brusa, 24 godine, u timu Ane Bekute. Ja hoću život, Dado Topić, prva pesma, bolji život, ono i to. Strahinjin tata, devojka i sestra su tu, dobrodošli. Bolje vas našli, dobro večer. Dajte, pošaljite dobru energiju. Strahinje na scenu i da se setimo omiljene serije. Dado Topić, Strahinje Živanović. Ja hoću život, bolji život, da ga zgrabim poput igra. Život nije dečja igra. Ja hoću više, hoću bolje još, hoću sve, pa kako bude, šta to vredi kad ne spadam u taj soj, jer život traži bolje ljude. Ja hoću život, sve ili ništa, hoću glavni zgoditak, to moje moto, ali šipak, nešto ipak tu ne štima, život nije loto. Nije loto, nema glasova za sada, hvala, hvala Strahinja, prebacujemo se iz Brusa za Sarajevo. Alen Bajrović, 27 godina, ima Cesar Žnatović, mentor, Haris Džinović, Muštuluk, prva pesma koju nam donosi ovaj momak iz Sarajeva. Od sumraka do svitanja živim ko car do zadnjeg dukata. Njemu ne treba mikrofon. Srećo udata, za muštuluk bi pozlatio, prvom ko mi bude javio, da se kaje što si njegova i da si pogriješila. Za muštuluk bi pozlatio, samo kad bi opet saznao, da kraj njega sada imaš sve, a još pitaš za mene. Poprilično ravnodušna reakcija žirija. Konsultacije traju u vezi sa pevanjem. I Đorđe, Mili, Marija. I što se tiče Strahinje, što se tiče Alema. Reakcije za sada nema. Za muštuluk bi pozlatio, prvom ko mi bude javio, da se kaje što si njegova i da si pogriješila. Za muštuluk bi pozlatio, samo kad bi opet saznao, da kraj njega sada imaš sve, a još pitaš za mene. A još pitaš za mene. Ajmo! Nema glasova. Prošli smo dve pesme. Ponovo Strahinje iz Brusa. I za svakog ćoška vreba, Dragan Kojić keba. Breg idi džanom, jel? Ne brini dušo. Ne brini. Da, to je taj pokret. To je taj ritam. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Ne
Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Prekidi džanum, prekidi džanum za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Prekidi džanum, prekidi džanum za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Nema glasova, ali bar se igra, bar se mrdamo ovde. Malo dajemo do ritma, nešto se dešava. Prekidi džanum, prekidi džanum za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Prekidi džanum, prekidi džanum za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Bravo! Hvala, hvala Srakinja. Jedan glas umeđu vremenu, Snežana Đurišić za njega. Sad Alen Bajrović, možda ostane štata i salamu, kako hoćeš. Alen Bajrović, sve na prodaju, Saša Matić. Hladno, nešto pored mene, u posteli od bola, na usama još uvek slova tvoga imena. Neke nepoznate žene, tu oko moga stola, a ja daleko negde s tobom još u mislima. Tamo, negde je srce moje, u ponoru tvojih laži, da utehu traži ostalo. Tamo negde, za tobom je moja duša, tebi da ruke pruža, ja sam je poslao. Prodaju i ove usne i ove ruke, nek me imaju sve što na tebe sećaju. Na prodaju i zrno sreće i grume tuge, meni ostaju moje stare zablude. Da si me volela, nisi. Da, umeđu vremeno Violeta je ni po babi ni po stričevima podelila glasove. Za sada Đorđe David daje veću prednost Alemu, a Snežana Đurišić za Strahinju. Sad nam ostaje ovde samo Meridijan, pa dotipujemo da vidimo ko će da prođe dalje. Sve je na prodaju, i ove usne i ove ruke, nek me imaju sve što na tebe sećaju. Na prodaju i zrno sreće i grume tuge, meni ostaju moje stare zablude. Sve je na prodaju, i ove usne i ove ruke, nek me imaju sve što na tebe sećaju. Na prodaju i zrno sreće i grume tuge, meni ostaju moje stare zablude. Da si me volela, nisi. 2, 2, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 4. 5, 4 u korist dvojke, to je kraj. U ovom slučaju, eto, s obzirom da imaš više glasova, Alen Bajrović sa nama, dečko iz Sarajeva koji je tu sa nama u šestom krugu, bori se za sedmi. Dobro veče, dobrodošao. Radio i vežbao sa Cecom umeđu vremenu, je li tako? Da, zahvaljujem se svojoj mentorici Ceci. Drago mi je što se družimo. Tako i je. Predivna je, divna. Imaš velike pozdrave iz Sarajeva. Hvala lepo, uzvraćam pozdrav. Lepo Sarajevo. Je to čuti, bravo. Da. I na poziciji 1 bio je to Strahinja Živanović iz Brusa, sa 4 glasa Baraš Strahinja. Nešto malo manje glasova večeras. Ali ja mislim da ćeš ti to moći da nadoknadiš u Baraž. Dobro, idemo da čujem Đoleta prvog. Kandidat broj 1, branim se ćutanjem, jer ako krenem, ne znam gde ću se zaustaviti. Kandidat broj 2, samo ću jednu stvar reći. Prva pesma, mislim da je ipak
morala bude za pola tona dole, jer smo izgubili your balls u tvom pevanju. Ono što je Mili prošle godine rekao, što sam zapamtio, kamion, nije ga bilo. Ali dao sam ti glas jer smatram da si bio bolji nego kandidat broj 1, koji je bio inače kod mene u prvoj sezoni. Žao mi je što ja sam tražio razlog da ti dam glas. Ja ga nisam našao. Dobro, da čujem šta kaže Mara. Dala sam prednost kandidatu broj 2 jer je tačnije pevao odabrani program. Kandidatu broj 1 nisam dala glas zbog prve pesme. Smatram da se ona ne peva tako. Neki ukrasi, neki triler i nešto stvarno... Tome tu nije mesto. Ta se pesma ne peva tako. 2008. sam ja dobila dozvolu od autora da je presnimim i jako sam pažljivo samo i pipavo ti, radila na tome da to bude civilizovano. Samo ti to umeš da otpevaš. Samo Dado Topić i ljudi samo koji Dado se Topić, tome posvete i oni koji kako se treba. Posvete, tako je. Dobro. Tako da, eto, naprosto samo mislim da se ta pesma tako ne peva. O drugoj tek da ne govorim. Ukrasi ti nisu izlazili, bio si nizak, nije bilo dobro, Strahinja. Kandidat broj 2, tačno si pevao, prva pesma je mogla i trebala sigurno pola dole. Dobro. Snežo? Kandidat broj 1, ja bi recimo prvu pesmu otpevala da sam na tvom mestu, samo taj neki prvi deo, u stvari kompletnu pesmu, malo mirnije, obzirom da imaš samo klavir pozadi. Složila bi se delimično sa Marijom, ali ti si mlad momak, pa nekako, ajte, ali hrabro je. Bio si baš hrabar kad si odlučio to da pevaš. Trebalo bi to drugačije. Nije to tako kako si ti otpevao, ali nije ni tako bilo rđavo da bi te ja kaznila zbog toga. Što se tiče Kevine pesme, ona je... Meni si više bio ti onako simpatičan sa svojom igrom i sa tom energijom koju si nam dao i željom da prođeš i da borba, sve se to videlo u toj Kebinoj pesmi i evo, nagradila sam te, ali generalno mislim da su ove pesme, ove večeri promašene. Kandidat broj 2, ta prelepa boja, to intonacija, kako već rekoše, ostalo je sve bilo... Dobro, Boske? Ja da budem iskren, meni ovo ništa nije valjalo. Niko od prvog, niko od drugog. Hvala puno. Dao sam glasove jednom i drugom, bez obzira na negodovanja. Dao sam jer ste isti bili, a ima materijala i od jednog i od drugog. Dobro. Mili? Sad ću vam ja objasniti šta je Busanac htio da kaže. Ajde, Mili. Stvarno, Sokinja, prva pesma pakao. Znači, uopšte ne znam ni gde si otišao, ni šta je to i taj... To je totalno pogrešan odabir. Znači, van tvoje energije, van svega. Znači, ne znam, nikad te lošijeg nisam čuo. A ja sam neki fan te tvoje divne energije i ovo svega. Ali si to pokazao i tačno u refrenu Bregidi Džanom. To mi je bilo super, ja sam ti zato dao glas. Ale me, gledaj. Taj glas koji ti imaš, to je stvarno Božji dar. Ali moraš da razumeš da lepota tog glasa nije samo u toj snazi. Lepota je tog glasa kad ti njega kontrolišeš i to kad ga kontrolišeš emocijom. Tako krupan jedan glas, kad bi se spustio, kad bi ti ispričao neku tu emotivnu priču koja ide kroz svaku pesmu, prvog ide emotivna priča, onda idu tonovi, onda ide tekst. Kad bi ti tu emotivnu priču ispričao sa tim tvojim glasom, to bi bilo vrhunska interpretacija. Ali to su druge pesme. Ne, upravo. Ne, to su druge pesme. Upravo u ovima što je pevo. To znači, samo daj napravi tu neku emotivnu priču. Negde stisneš, negde ga pusti, negde ga oslobodi, negde budi neža, negde budi snažan. A što ti nisi stisnuo glas? Pošto njega teraš da stišće i pušća. Ti ne razumeš ovo što ja pričam. Ne, ti ne razumeš, očigledno. Ti uopšte nisi u materiji. Ovom dečku si dao glas. A ti nisi u materiji. A da ti njemu ne daš glas. A ne znaš o čemu ja pričam. To je sramotno. On je tačno pevao i pričaš o dinamici u pevanju. Hoćeš da ti objasnim o čemu pričam. Ne trebaš ti meni da objasniš. Pa nisi razumela. Jesam razumela. Nisi razumela. Nisi mu dao glas. To je ono tačno što ja tebi sam u studiju objašnjavao. Kad treba emocija da krene. Ma ti si joj objašnjava. Ne znam šta bi uradila. Ma daj, molim te,
ne pričaj gluposti. Pa ko ti je producirao? Dečko je otpevao tačno. Ti možeš da kažeš, ko što su ljudi dali glas i uputili ti, kritike ti i sebe? Rekli, ovde ti nije bilo dobro. Šta pričaš bez veze? Glas, bacaš riječi koje ne znači ništa. Daj bre, dečko, glas, onda mu drži vekele. Bacaš riječi koje ne znači ništa. Tačno je pevao i nemoj da pričaš gluposti. Ovo što sam ja njemu rekao, ništa. To mu je najvažniji savjet u životu. Ma ti si glup. Koji ti ne možeš ti da mu daš. Ti si glup. Ja ti glup. Si glup. Ja tebi ispravljam falše 20 glup. Godina. Kako tebe da producirao. Ne? Ona kako nema falševe. Ne? Šta ja ona ispravlja? Šta? Ja ona falševe. Pa ti njoj ispravlja falševe. Pa ja sam isprodučirao. Ženu zna 30 godina nikad falševe. Ajde, pustite me, bre. Ošte nemoj da mi se obraćate ako nemate nešto pametno. Ma ko ćeš, ti ćeš da mi odradiš da ću da se obraćam ili ne. Zato sam ja ovano upirao. Ono što mu ja kažem... Ti njoj ispravlja falševe. Ajde, bre. Ne. I tebi sam ispravio. Ma ko da ti ispravio? Ti meni si geni provocirao. Ti sam ispravio. Da li se dobro spadao? Momci koji bio radio. Mene je producirao taške na tvojim pesmama. Ne. Nisi ti. Da dobro si spavao kod mene u studiju. Ne. Kod tebe u studiju me producirao taške. Ma, upusti, u mom studiju niko ne može producirao si mene. Nisam ni pevala kod te taške me producirao. Da li sam dobro spavala u studiju kod Vlade Negovanovića? Pa možda zato što si bila mali projekat pa nisam htio se bavim s tom. Pa tebi je sve mali projekat. Ti da nisi dobio cecu. Ti ne bi ni imao jedan ceo projekat. Pa imam prijevu, imam ilinu. Ona žena peva kako peva cela nacija, zna. Milije, sam rekla ću danas da bude mirna. Zašto me vučeš? Ali dupo si predrežen. Ti njoj ispravlja falšove. Ti ne znaš ni šta je falšo. Ali si razumio šta si teo da ti kažem? Pa kad pregledam, razumijet ću. Nećeš ni tada, ja ti kažem. Nećeš ni tada. Znači, ovo je klasično zakačenje. Čovjek ne zna što ima što govori. Samo da ne bude non stop u gasu. Jer onda nema emocije. A to njih dve ne mogu da ukapiraju. Ne, znaš kako ja gledam, Mili, vidi. Evo, ja ću ti reći jednu rečenicu. Strašno. Kandidat broj dva je evidentno, molim vas da čutite tamo u publici. Kandidat broj dva je evidentno bio bolji od kandidata broj jedan. Ako već nisi dao dvojici, onda ne daš ni kecu. Tako je. Je li glupo da daš kecu glas koji je bio slabiji od dvojke? Ali nije bio za šest. Ja sam mu zato uzeo glas. Ne, samo kažem, mislim... Iz poštovanja prema kandidatima koji je za šest. Ja sam siguran da ovo što sam rekao da je to tačno. I da je to tačno. To su ta pravila. Da li ja smatram da dam peti, ne dam četvrti, ja ću da mu... Pa on je kalkulator. Ne, ne, ne. Pa ovdje se ljudi stavljaju u kalkulator. Sudjelim u želju. Oni znaju da li je neko za šest ili za pet. Jedina zamerka dečko je zato što ne kontroliše volumen svoga glasa. Viki, izvoli, tiho! Ja sam stvarno rekla ću danas da bude mirna, ali ne mogu na ove gluposti, ne mogu da učutim. Stvarno ne mogu da učutim. Pa ćeš nastaviti da pričaš gluposti? Naravno ću nastaviti da pričam. Naučno je dokazano da ne znaš šta je falš i da ne čuješ tako je. Naučno je dokazano. Studije o tome mogu da napišem. Produciram albume, koncerte, 30 godina. Kako možeš to da pričaš? Pa koliko je to nepismeno da kažeš? Na moj rad da ti kažeš da ja ne znam falševe, da sam gluvi ili nešto. Mili, ne znaš falševe, da čuješ. Kako ti producira Popovića? Nikoli Tesli da je seo u tortu na rođendan. Pa ti si baš Nikola Tesla. Za muziku jesam. On je Nikola, kao za Nikola jesam. Ja mislim da će mi biti... Niža, sedi niža. Voli se Tesla da u tako da... Mislim da je danas neki jako čudan dan, poremećen dan. Ajde da spustimo malo loptu. Nije dan, breviki, samo neki ljudi. Vi ste stari kandidati, dobri kandidati, jako dobro znamo kako pevate i jedan i drugi. To se odnosi i recimo, evo moja kandidatkinja koja je bila pre vas, nešto vas ponese, prevelika odgovornost, vraćate se ponovo, želite da održite to u čemu ste već napravili posao. I onda napravite neke greške koje ni na početku niste činili. Mislim da je to bila najveća danas neka zamerka na vas dvojicu, ali to uopšte nije bilo... Dobro, ajde, kaži sad za kandidate, nemoj ko kiša oko zgradnice. Ne, hoću da kažem. Bajroviću, ti malo češće da budeš u Beogradu i tvoja mentorka će da ukroti to tvoje pevanje koje samo treba da se ukanališe. Ti to je bilo kod prve pesme, drugo je otpevao odlično. Odlično, naravno. I mislim da je trebao da dobije šesti tako glas. Tako je. Ko je sve dobio, trebao je dobio osmicu. Ajde, molim. Dobro, Ana. Tako je. Pitam ga, ja rekao, jel braniš? Gas u baražu. Tu sam, bre, ne idem nigde. Tu sam, bre, pored tebe, šta ti je? Dobro, to su zaključne reči. Je li tako, Ana? Završili ste. Šta si rekla? Nisam čula. Gas u baražu za strahinju. Gas, brate. Gas. A ti smanji gas. A ti smanji gas. Imate vremena da porazmislite o tome i da onda to primenite. U redu?
Navijamo, kao i uvek. Imate još jednu šansu, nemojte da je izgubite. Jeste ogroman pritisak, jeste i tekako teška i zahtevna faza u takmičenju, ali samo oni najuporniji i oni koji budu zaista koncentrisani moći će da prebrode i ovaj nivo. Idemo dalje, muzika je ponovo na redu, zato podržimo i naredni takmičarski par. Thank you.